Jovana Nikolić, dobro mi došla. Hvala što sam došla. Hvala što sam došla. Ti si snimala spot također za pesmu sa tvog novog albuma, ili tako? Jesam, to je pesma u mojoj izvedbi Leontina. Pat je napisala tekst i uopšte melodiju njene. Fantastično je proteklo snimanje spota, stvarno, s obzirom da je bio moj prvi, ja nisam znala kako ću se ja ponašati, da li ću možda da se stegnem ispred kamere, da li neću, da li će biti dobro. Pozvala sam sve svoje prijatelje da budu sa mnom na setu. Igram slučaje su oni profesionalni manekeni, pa su čak i bolje od mene znali kako treba da stanu i da se slikaju. I sve je proteklo u savršenom redu. Petar Pašić je režirao. I nije ti teško palo, jel da? Divno je bilo, iskreno, ja jedva čekam. To je sada jedna od omiljenih stvari u ovoj muzici, to snimanje spotova. Jo, meni to najteže pada. Jo, meni slikanje najteže pada, a spot mi je fantastičan. Da, dobro, to je onda ekipa, druženja i meni slikanje, to je to kao ona. To mi je baš onako foliraža, nemam da se foliram. Ovo je sve prirodno. Što me sve čeka u budući. Da, pa dobro. Dobro, Jovana je izdaje svoj, odnosno izdala je, izašao je. Da, prvi album za City Records. Kako je došlo do toga? Kako je došlo do toga da od kad se baviš muzikom? Evo malo da nas upoznaš. Pa sad, teorija i praksa su drugačije. U teoriji se bavim muzikom od kad sam se rodila, maltene. Od treće godine želim da se bavim ovima u praksi od sada. Upravo si nastupala negde po klubovima? Ne, nisam po klubovima. Bila sam na festivalu na Beoviziji 2004. godine. Ne, planski potpuno sam i otišla na festival i lepo je prošla ta pesma i dan danas je čujem negde na radiju, zove se Posle tebe. I onda sam napravila jedan dijapazon, jednu ogromnu rupu od 7 godina i sad sam se vratila. Zašto? Začela da ostvarim svoj san. Pa tražila sam sebe, gradila sebe kao ličnost. Putovala, završavala fakultet, imala sam preča posla. Odrastala, a sad sam došla. Sad sam tu, ne idem nigde. To je lepo rečeno, to je lepo rečeno. Dobro, sad je pravo vreme u stvari da počneš. Devojke, more? Pa ja dosta putujem, tako da nešto i ne doživljam tako senzacionalno to letovanje. I pogotovo ne sada kad mi album izlazi. Mislim da ću sada da sedim ovde i da radim i da ga promovišem. A možda negde krajem avgusta i odem u toplije kraje. Lepo, dobro. Prilično i dosta putuje. Pa da, meni je ovo malo strana tema, ne mogu o deci da pridem. Ne, nego prosto ti pa susrećeš mlade ljude i tinejdžere na raznim mestima, pretpostavljam. Jeste, i iskreno najgore se ponašaju devojke koje imaju zabrane velike kod kuće. Naravno. Znači do 11 ima izlazak i do 11... Jovana, nemoj sad ovo da te obeshrabri, mislim. Nisam ja baš tako mala, neće mene obeshrabri. Ma ne, mislim da o majčinstvu pričam to. A to nećemo skoro. Ne, ne, ne. Ipak sam malo. Što ste rekli? O čemu ste pričali malo pre? Koliko godine imaš? 27. Pa dobro. Ja sam se 28 dobila. Evo, hvala, vi me razumete. Kao boce, ne, treba žuriti. Ne, ne, ja sam za to. Pomerene granice. Koje apsolutno ne treba. Evo, sad sam čula za podatak da je Jovana Nikolić upisala glumu, da je tata reditelj i da je od glume odustala. I to je možda drugi ili treći primer u životu da čujem da je neko odustao od glume. Zašto? Pa nisam se snašla. Drugačije je to kada sa tatom sedim iza objektiva i gledam sve te ljude šta oni radi. Stvarno sam imala preteranu želju da se bavim glumom. Gluma i pevanje su mi dva sna. Međutim, kada sam upisala, nisam se snašla. Već sam ja dovoljno bila jaka, karakterna i znala šta hoću da ne mogu da se pretvaram da sam neko drugi. Kako evo i... Pa ti sad vidiš šta te čeka. Uš, nema da uzdišiš. Nije. Pa verovatno će mi sve to biti simpatično u početku. A za jedno 10 godina, verovatno ću tako kao vi da sedim i da govorim mladima preko puta. Ne, vidiš da te čekam. Mi smo baš poprilično opsednuti sa sestrinom decom, da li imaju sluha ili ne, imaju 2,5 godine i ni jedno ni drugo, bukvalno, neće da beknu ništa. A, neće da ponove za nama. Zato sam vas pitala kada su pokazali muzikalnost. Jovana, vidjet ćemo sada spot, je li tako? Jeste. Za pesmu? Za pesmu Moli Moli, rekla sam vam, Leontina Pat je kompozitor, Petar Pašić je radio režiju, jedan jako sladak i vesel spot i nadam se da će vam se dopasti, u slučaju da ga niste pogledali. Ajmo, gledaj. A na mom piše, pazi se, mnogo je zapaljivo. Lektir na sveću, od tebe više.
te zavolim.